I ranije, ali to izgleda nismo videli. Za slučajeve iskasapljenih, otrovanih ili zaklanih pasa, javnost se zainteresovala tek posle skandaloznog iživljavanja nad Kerušom Milom, koje su odsečene sve četiri šape. Nakon toga, dan za danom, mediji su izveštavali i o ostalim slučajevima nasilja, trovanju psa na Zvezdari i zaklanom rottvajleru na Karaburmi. Bespomoćna bića ubijati na taj način ili kasapiti i činiti invalidima, to je strašno. To se dešavalo i u onoj našoj najžešćoj krizi, kada su masovno u parkovima pse trovali. I ovo se sve desilo, da bome, po mom mišljenju je u prostoru patologije. No, izgleda da ljudi koji su toliko bolesni morali bi se naći tamo gde im je mjesto, ili bi se morali sprečiti da čine to što čine. Ratko Božović je sa grupom ljubitelja pasa izdao knjigu Prijatelji, u kojoj je svako od njih napisao svoju priču o kućnom ljubimcu. Jedna od njih je i Dubrovka Marković, koja je svoju rasnu pudlu Reksa pronašla na ulici. Ima ona jedna divna koja kaže kakav si prema životinji, takav si i prema drugima. Odnos naš prema životinjama govori o tome kakvi smo mi ljudi. Činjenica je da je naše društvo sve agresivnije i sve nasilnije, pa su izgleda počele i životinje sve strašnije da stradaju. Grad Beograd već je najavio pomoć za kupovinu proteze za Milu, a kako kaže Dragan Đilas, gradske vlasti će pomagati i u drugim projektima. Gradonačelnik smatra da policija mora da nađe i uhapsi počinioce zlostavljanja životinja. Ja se plašim da je to samo deo porasta nasilja kojega mi već imamo poslednjih niz godina, a da je ovo sad jednostavno došlo u neki centar medijske pažnje, jer ovaj potez prema ovom jadnom kučetu, prema Mili, je zaista nešto što samo lud čovek, znači potpuno nenormalan, može da uradi. Mislim da je poenta da okrežemo da nas, koji razmišljamo na normalan način, koji želimo da živimo, on ima mnogo više od onih koji to ne žive. Onda će oni da se povuku sami od sebe. Novac za pomoć ugroženim životinjama polako pristiže na račun fonda Mila. Među prvim donatorima je Erste banka, kod koje je i otvoren račun za priloge. Svi zainteresovani sredstva mogu uplatiti na dinarski broj računa 340-36233-65 ili na devizni račun 500-30180-17-57-53-9744.